Prognostičari kažu izuzetno toplo biće i danas i sutra, čak do 22 stepena. Nakon toga očekuje nas pad temperature koji će trajati samo nekoliko dana. Posle će se vratiti prolećno vreme sa temperaturama između 15 i 22 stepena i očekuje se da će takvo vreme potrajati do srede. Od četvrtka sledi na oblačenje ponegde sa kišom. Oblačnost će trajati 4 do 5 dana. Temperatura će biti u padu, ali se neće spuštati ispod 10 stepeni. Od sledeće nedelje, tačnije od ponedeljka 24. februara, stiže zahlađenje gde će prosečna temperatura biti od 6 do 7 stepeni Celzijusa. U tim danima je tokom noći mogući mraz. Međutim, od prave zime za sada nema nagoveštaja. Hladni dani trajaće nekoliko dana i nakon toga opet nam predstoji porast temperature. Prema dugoročnoj vremenskoj prognozi, od 20. do 24. februara, oko 28. kao i oko 2. marta, mestimično će biti kiše. Zatim, do sredine marta, uz češću pojavu kiše, srednje dnevne temperature vazduha biće iznad proseka, odnosno do 16 stepeni. Jutarnje temperature biće iznad nule. Kako promene vremena utiču na humanu populaciju? Česte oscilacije temperature, gde iz toplog ulazimo u hladno vreme pa opet u toplo, najviše utiču na hronične bolesnike, ali na promenu vremena reaguju čak i relativno zdravi, mlađi ljudi. Najčešće tegobe koje nastaju zbog vremenskih oscilacija su umor, promene raspoloženja, smanjena koncentracija, nesanica, problem sa pritiskom, reumatski bolovi. Ako je temperatura niska, dolazi do naglog povećanja krvnog pritiska, lupanja srca, glavobolje i nesanice i to obično traje nekoliko dana dok se organizam ne adaptira.